Dobar dan. Mada nije krenuo dobro dan. Dogodilo se nešto nesvakidašnje tu ispred vaše prodavnice. Tako. Šta vi odavde znate? Odavde kad je bilo to? Da je muška osoba putovala u ženu osobu u stolju. Jeste čuli pucanj? Čuo se pucanj, da. Čuo se, jak da. Pucanj? Pa jak. Da, vi ste čuli koliko mi kaže vaš gazda i da ste ja čuli pad? Ja se izvinjavam, ali nešto, nešto priče da ne možemo sad da radimo. Molim? Mislim da je inspektor i priče da ne možemo. Koliko je sati bilo, samo mi kaže? Da. Da, da. Koliko je sati bilo? Možda oko pola deset. Pola devet? Pola deset. Da. Ja se izvinjavam, ali ne možemo više da pričamo.